Gospodine Kostiću, svedoci smo još jednog incidenta u nizu, ako možemo tako da kažemo. Nedavno su se događali neki incidenti kada su u pitanju radovi drugih javnih preduzeća, ovoga puta na Metije direkcija, mada je nedavno i ona bila sa nekim drugim stvarima. Da li mislite da jedan sa drugim mogu da se povežu, da imaju neke veze između sebe? I eto, čisto da kažemo o čemu se zapravo radi, šta se to dogodilo, kolika je šteta i eto vaš komentar i apel sugrađanima, odnosno ako možemo da dopremo do onih koji su možda krivci za sve ovo. Pa vidite, ove godine zaista puno urađeno za grad što se tiče radova u direkciji, vodovod, komunalac i tako dalje. Sva javna preduzeća su imala zaista veliko angažovanje. Uradili smo neke kapitalne projekte. Ja ću se zadržati kod onih koji su značajni za nas, a na kojima je nanešena, da kažem, određena materijalna šteta. Osvetlili smo most Gazela, koji je sada prelep i predivan, međutim, pre nekoliko meseci desilo se to da je neko uspeo da polomi dve svetiljke koje su specijalno rađene za taj objekat i čudno je to što prosto svetiljke nisu na dohvat ruke da može neko da dođe i lako da ih polomi. Po mojoj nekoj proceni potrebna je određena, da ne kažem planinarska oprema, ali određena oprema da biste vi dopreli do samih svetiljki, pošto se one nalaze sa spoljne strane mosta. Znači, neko je morao da preskoči ogradu, da visi na toj nekoj ogradi opet, da bi došao do svetiljke, da je polomi, i od toga praktično nema nikakve koriste. Naša šteta je velika iz razloga što su svetiljke uvozne, mi smo ih već naručili, stići će nove, promenit ćemo ih naravno. Prijavili smo policiji i to je jedan od slučaja koji se desio. Sljedeći slučaj jeste izgradnja potisnog cevovoda do sela Ponor. Imali smo prijavu od meštana da su našli jednu cev u njivi, znači neko je s namerom želeo da ukrade tu cev. Mi smo i taj slučaj prijavili policiji, nadam se da će počinioci tih nekih dela biti pronađeni i da će svakako biti procesuirani i kažnjeni za ono što rade. I najnoviji slučaj, jedan ogroman, značajan posao za grad jeste svakako završetak izgradnje zatvorenog bazena. Mi se nalazimo u jednoj završnoj fazi, sistemi se puštaju, puno je ljudi na bazenu, imamo i noćnog čuvara, danonoćno pazimo i čuvamo to naše što smo uložili za grad. I desilo se prekjuče da je eto, neka grupa ljudi, koliko smo čuli od čuvara, uspela da skine kamere, video nadzor za obezbeđenje objekta sa spoljne strane. I to opet nije jednostavno doći do tih kamera, one se nalaze na 4 metra visine, znači opet je potrebna bila neka oprema, merdevine ili već ne znam šta, da se penju na nekim automobilima ili da drže jedan drugog, već ne znam na koji način to rade, ali je za to bilo potrebno oprema, bilo je potrebno vreme, ali eto, opet je neko uspio da nanese ogromnu materijalnu štetu. Ja mislim da pre svega nanosimo i štetu sami sebi kao naciju, umjesto da mi štitimo ono što smo napravili i da nam to koristi, mi ga već ruiniramo u samoj fazi, još nije pušteno u funkciji, mi smo već počeli da ga lomimo. Prijavljeno je policiji, nadam se da će počinioci tu biti kažnjeni, ja bi svakako za takva neka dela tog nekog javno prikazao i da znamo ko je taj koji ruši ono što je javno. To nije ni moje, niti vaše, to je pravljeno za našu decu, za buduća pokoljenja, s ponosom da idemo na bazen i da ga koristimo na najnormalniji način, a ne na ovakav način. S druge strane, sam pričao i sa izvođačima radova na bazenu, nije ovo jedna jedina krađa. U fazi izgradnje nestalo je tu i kablova, i ne znam, armature, betona i čega već ne, znači preko noći tamo se radi svašta i pored toga što postoji obezbeđenje. Koje su vaše pretpostavke? Da li možete nešto da naslutite ili ćete ipak prepustiti da taj posao obavi policija kao nadležni organ za sve to? I pomenuli smo na početku, šta mislite, da li imaju veze jedna sa drugom, jedna sa drugim incidentom koji smo pomenuli prethodno? Nabrojali ste da ih je bilo nekoliko kada je direkcija za izgradnju u pitanju. Evo, mi ćemo da podsjetimo da je i što se tiče javnog preduzeća Komunalac bilo nekih urušavanja svega onoga što oni i sada rade na Keju, most, odnosno parku kod Gradića i tako dalje. Da li mislite da se jedno sa drugim može povezati?
Pa vidite, sve ovo se dešava u posljednjih 2-3 meseca. Da li ima veze jedno sa drugim? Ja lično ne bih voleo da ima veze jedno sa drugim. Ako ima veze, onda su to već neke ozbiljnije priče i ja se nadam, kažem, prijavili smo sve policiji da pronađu počinioce, pa neka onda na sudu dokažu da li ima veze jedno sa drugim i ko je naručilac ovih nedela. A, kažem, voleo bih da su to uradili neka privatna lica iz nehata ili već iz nekog besa ili već ne znam iz čega, vraćaju se iz grada pa eto lomićemo svetiljke ili ne znam šta. Ako je nešto, a tiče se organizovanog i vezanog jedno sa drugim, to već ulazimo u neki ogroman problem za koji ja zaista ne znam šta će biti ishod.